Evo, Kunde, došao je na šišanje. Joj, kralje, gledaj, pripremam te za sutra. Imaš... Jovan Perušić kreće sutra u Novi Pire. Kome, da si ti mogu i oformati? Joj, jesi moj kum začupio ovog testorija. Kome, Kunde. Kome, koliko ima kako si šišao? Pa ima ovi. Ima godina? Pa ima godina, ima godina. Godina, ima. Bome se moj kum sređiva, gledaj li ga. Neće, neće, samo fino ti, neće, neće, samo ti sređi, on sutra ide kum, kum ide sutra samo na put. Idemo za Tuzlu, za Sarajevo, idemo sutra dalje, pravimo veliki krug. Kume, moraš ti se ofarbat, ha? U ljubčasto, malo u ljubčasto. Plavo. Ha? Plavo. U plavo. Ima neke ti sredi. Da. Jer je kuma sredimo. Mogu da prebele, ha? O, sve, sve. Malo, malo. Malo, hajde. Toko da ne bi začupao da. Rastu, rastu. A joj. Pa još ne ti treba bude da li su. Kume. Ima svaki put džabe šišanje. Evo, kum je dobio isto gratis šišanje, znači je ovoj frizerski salon. Znači svaka čast. Kad mi smije ovo narod. Moj je kum pun pozitive, gledaj. Kume, evo nas gleda brže 1000 ljudi uživo, znači sviđa kume. A? Sa skumom je. Evo imate frizerka i vi pozdrav od gledovca. Pozdrav od gledovca. Joj kuma, vi je kuma frizure. Koliko ćemo kunda ovo? Samo šiškrat. Skrat, skrat malo. Joj kume, najjači s kume. Sutra kad mete na ovo čala, ide sako, ide sve. Kumo, će li biti sako sutra? Aha. A? A krvota? Krvota, sutra ide sve. Cipele, podmezane. Sve, sutra cipele, on će podmezati uljom, ima da gori. Bom se moj kum sredio svaka ve. Još preko reda ide na šišaj, znači bilo je preko reda, ali... Mora oni poslovan čovjek sada. Sutra, obavezno, sutra mora biti, sutra idemo mi za Tuzlu, Sarajevo, idemo dolo mi u velike igre, evo, Mostar. Radio. Joj kume, sad skunao kume. Sad skunao materi, ha? Nije će ga prepoznat niko, on ima što ti ga prepoznao, materi. Joj kome, ko novi sutra. Pa mi idemo samo u prave frizerske salone, to nema šta. Naša je frizerka poznata, znači tu mi isto dođemo kod njene šišanje, sve, svaka čast. Joj kume sve, sređiva se kumame. Kunda, kako ćemo to? Hoćemo na špici ili na špici, na špici. Znači rovno, ha?
Joj, koga sve izdivamo, te spavljamo svaka čala za ovo hobi. Belma, jesmo mi šta duži za ovo? Ništa, biti duži. Eto, ja evo, firma časti, kume. Kume, evo, brže 2000 ljudi nas gleda uživo. Znači, mog kuma, kako se sređiva, sutra kum ide, znači, na put kreće sa mnom u velike igre. Sutra će cipala, pa me za tuljom ide brže. Kuma najjači. To Belma svaka čast, kako se moj kum sređiva roda, ali ovom krv gledaj. Reku. Evo, ko? Ko će ja to? A ko sapća će biti? A joj, kume se... Ja, pa, nemoj prehladit će se kum. Prehladit će se, neće na poštu. Kume, brže 200 ljudi gleda. Daj malo, brijanje, mora brijanje kume. Velma, mora brijanje. Daj brijanje isto sve nama. Da kum se ne pati ko će, isto brijanje sve. Bit ćeš najjači imateri. Ne, sve daj kuma, da se kum sredi nama, sve. Belma, svaka čast za ovo. Puno ti hvala za ovo, znači što se kum sredio u frizerskim salonima. Imamo još obić frizerskih salona. Joj, kume, daj malo mani publik, kume, vije kuma. Vidaj, sve za kuma ima, joj, vidaj, kuma, kralja, Bog, stvorio. Brže 2500 ljudi kume se uključilo, znači uživo idemo. Nije što kum, znači. Dobro, da ne moram se britvom bojeti. Neće, kum je legenda. Nema antifrize. Antifriza nema danas, nije ledano toliko, pa ne pijemo. Joj, kume, noće ćeš biti kumama i baš Belma te sredila svaka čast. Ko da imaš 18 godina? Ja vam želim srdačnu dobrodošlicu na talase Koprivnijanskog radija, na talase drugog programa Koprivnijanskog radija. Ovo je posle podnevni program Koprivnijanskog radija. Belma, evo imaš tu gledovoca, traže ta što je frizerski salon. Doći svi ovdje, evo nas tu, preko puta Incela, preko puta Ize. Dragi moji, meni ne preostaje ništa drugo nego da vas pozovem svakako. Joj, kume, kao se sređivaš, svako se ne sređio ni preći državi. Preko reda, ovo nije normalno. S nami, da se nećete sigurno pokajati jer mi smo tu da biramo za vas najbolje hitove. Moj se kum sređiva, ja nam mogu se kum ne sredi. Kume, mi bi te mogli ofarbati u ljubčasto. Ha? U ljubčastu boju. Da se kuma oforma malo u ljubčastu boju. Najjači je kum moj. Ha? Ne, nam Dragana ga neće, evo brže 3000 ljudi nas gleda. Koprivnijanski radio, budite baš tu.
Kume, vidjaj kao ga sređa. Sutra evo idemo u velike igre. Neće, nema šanse da ga kuma naći prepozna. Farbanje, ljubčasto ide kumać. A sad neće moći na motor, nema poslije. Ne smijemo da lepiše na motor, nema. Joj, kuma, brate. Lako se bude biti. Ma niko, kakvi, evo, 3000 ljudi da sprati za 5 minuta. Moramo ići ranije, danas završavamo, jer moramo na put sutra ujutro rano. Bama je tebi kume fino. Jel fino, jel ti fino kume? A? Jel je Belma, bil ti prima Draganu na poslu? A? Gdje je Dragana? Tri hameri, 200 ljudi se kači. Juče je bio najjačiji motorom, juče je bio najjači. Juče sam se bojio da ne pao. Pašte dola na zadnja krivina. E ona i ja sam se one bojio. Onda vidiš ti sad pasti da kuće. Bome njega kum ispravi u noj krivini i na nam je radar ga uspori. Kada Belma fina sređiva svaka čast Belma. Kum je živ? Je, dobro, kum je živ, ja sam mislio... On samo što nije zaspao. Ha? Idemo, 3500 ljudi. Već. Brže, na pregled, 3500. Joj kume, najjači s kume, skak te sređa, sad ja i kum idemo dalje. Kume, živio. Kume? Ha? Ja, brživio je, kumić je brživio. Nije. Kome nisi još sačekaj, kume, hura sre, kume, ne skiraj se. Kume, ne spavaj.
Bome njega, veoma se ima svaka čast. Ovo Draga neće ni primijeti sad kad uđe kuć pit koje u... Neće u kuće biti gleda se Ima antifriza, ne skiraj se sad, ja kuva malo povuć antifriza van i to će biti sve kako najbolje. Hame 4000 ljudi uživu, pregleda. Kume, hame 4000 ljudi, kume. Šta je kume? Šta je kume? Šta? Kume, to miris kume, ajoj. Dezinfekcija, tako kune nizgrlo gore i ovdje. Ajoj, kume, svaka čast. Sio, kako te je bilo sredla. Halo, kru je krema, sve, bok, te storio, halo, kru. Kume, sad je tvoja prva koja izađeš. Viđe, u majke. Halo, ti kru, kume, najjačis, kume. Kum se sređiva frizetski ubija, sio. Majke, uživa materin kum, gledaj. Pa kume, 4000 da gledaju. Kume, 4000 ljudi prati, uživa, gledaj, evo ga, brže 4000. Kume, 4000, znači, nema jačeg osoba. Eto ga, kunde, živi izor bio. Kume, živi izor bio i napri se skriju. Kume, čuvaj sam polako, je, kod vidim, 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 ojoj, kume, ha? Poznaš. Joj, sad ko nos, kume, gledaj. Ajoj, moj se, kum, sređe, gledaj. Sad je mršao malo. Četiri, oslabio mi je, moram ga parve, sad samo, sad smo bili na janjeti malo, išmo jaj, kume. Belma, dibi, reći, smiješ šta dužni tepsi? Ništa, dužni. Svaka čast, želimo ti sve najbolje u radu, u poslu, u svemu. Hvala ti puno za mog kuma. Šešanja sve gratis je dobio moj kum. Kume, 4300 ljudi nas prate uživo. Želimo da pozdravimo sve naše gledalovce koji nas prate. A vujnu svi u naš prizorski salon kod naše Belme. Tu. Kume. Oj, joj, vidio je uma. Sad spremem za kuma. Hvala. Kume, jes dobar? Jes. Jes sad kunov? Jes kunov. Ha? Jes kunov. Joj, sad, a telo smo teš možda da ofarba malo, uljubičicu, ha? Uljubičicu malo, kuma. Sad smo gavni pet kilo. Idemo, kuma. Jedno. Ha? Jedno. Svaka čast. Evo vidiš i ovdje, brže se kači 4500 ljudi uživo kod mog kuma. Kume, svide kako te fino Belma sredla, kuma me sad, ha? Ha? Je sviđo? Nemoj zavljati. Svaka čast, prijatelj, to, ovo je malo naći, ma kuku, što je kum. Mako ne me naći, sviđa. Mako ne me naći. Kume, ne. Ja idemo sad raditi sura, sumrta jest. Noće svi idemo, idem i jo, kume noć. Sumrta, mare, druge, tako je. Idem i jo, kume noćaras. Tako je, možemo. Kad idete voz, vojice, idem i jo. Ako budemo spavali, spavat ćemo svi van. Da, van. Eto, kuma, ako bude, tu nema šta. Nije, tako. Baš? Nije, tako. Bil ti jedan zapalio, kume? Gdje zapalio jedan, kuma, malo? Evo, i čepcijan. Evo, vidi, sve ovog ima naše bjelne, svaka čast. Šta je ovo, kume, jebijemo? Veoma ništa, budi pazanja, hvala ti puno na šišanje. Hvala, gleda ovo, hvala. Ja ne pijem, hvala. E, Belma, ništa, hvala ti puno, ne možeš da zamjeti, vidimo se. Hvala, čao.